Mislim da sam mogao emisiju da počnem i sa njom ovde kod benda. Mogao sam i ovde za belim stolom. Pričat ćemo iz fotelja. Rekli bi oni koji vole ono što ona radi, gde god da je staviš, ona šljaka. I ono što je najbolje, nekako to ide prirodno, ide odavde. A ono što muzičari u svom žanru zovu kao rock'n'roll, da je nešto prirodno, a ide iz nekog bunta ili iz nekog talenta, tako mi se čini da to kod nje funkcioniše u glumi. Ja lično sam voleo i volim, i za vreme korone mi se to desilo, da nju i još jednu njenu koleginicu prisvojim kao da su mi rod rođeni, jer su svako veče išli sa televizora, a delovali su onako toplo. I nekako kao da mogu da te zaštite i obgrle. I zato smo ih zvali u prvu emisiju kada smo mi to radili. Ono što znam o njoj, da sve što radi, radi jako dobro, da nešto se desilo namerno u njenom životu, nešto slučajno. Ono što me zanima, kako je to svake četvrte godine slaviti rođendan, to me jako zanima. A kako je to da baš zato što se tato odlučio da je da ime po jednoj ruskoj glumici Zinaidi, dobije i to ime i da se nosi sa njim sve ove godine. Kako je to kada kaže da u stvari sada želi da radi, da ima energije, da želi da u stvari pohvali se mlade reditelje, ali i da dobije priliku da nekako svoj raskošni talent svakoga dana crpi i nekako nam ga daje na izvolte. Sve to, valjda sam bio dovoljno okej za početak, a mogu bi mnogo što da kažem, jer baš volim ovu ženu. Idemo na džingl i naša gošća Zinaida Dedakin. E, rekao sam, mogli smo da se nađemo tamo ispred benda, šljakalo bi. Da. Ništa nisi čula što sam pričao? Pa, ja sam baba. Ćao, onoliko te nagla. Ja sam baba. Jel jesi? Jao, šta sam sve. Pa hvala ti, evo ovako, to ću da čujem u reprizi. Pa da, reci mi, si dobro? Dobro, hvala ti. Pa ja, super, da ti kažem, rekao sam sebi, danas treba da mi bude lepa emisija. Treba i ja malo da uživam, pored toga što uživaju gledalci, onda kažem šta ću, ajde da pozovem nekog ko zna to da ispegla ovako. Jel sam okej ako kažem da stvarno ti ovaj glumački zanat došao kao kec na 11? Rešila, hoću da radim i stvarno se čini da sve što ti se da, ti to odradiš baš perfektno. Pa kada je glumački zanat u pitanju, hvala za ovo ostalo, nisam sigurna. Neko drugi neka procenjuje, ali divno ako to procenjuju ljudi kao takvo. Ja se zaista osjećam da sam ono kec na 11. Kec na 11. Kaže ova emergency room, ja nikog zapamtim. Zovem i hitna pomoć, emergency room, i bolnica, i ne znam kako više da zovem. Ali kako god ja to da zovem, kažu evo koliko sezona na ekranima. Jedna od najgledanijih serija, serija koja drži nivo. Čuješ, ali kažu sad skoro finalne epizode. Da, sada, međutim, spremamo se za... Pa to mi reci, zato sam izvao da pitam. Spremamo se, ako Bog da, od jeseni krećemo. Jesi si zadovoljna? Jesi? Pa sam misli što mi se desilo u životu. Eto, život je organizovao da se ja zaista zadesim u urgentnom centru. Negde krajem prošle godine izlomila sam se, nešto sam pala, imala sam neku tešku operaciju ramena i sad svi sedimo na toj mikrohirurgiji i ovako televizor, ja prolazim ispod ili vidim samo u sebe tu, rekao, ovo su paralelni svetovi. Vidim sestra Ljilja u urgentnom centru, ovde Zinaida, ko je sad tu sestra Ljilja, ko je Zinaida, ja nemam pojma. Ali ja sam prvi put u životu doživela da taj urgentni centar koji mi radimo u televizoru je vrlo, vrlo, vrlo sličan našem fenomenalnom urgentnom centru, kojima sam naravno prezahvalna jer su me fino opravili. Okrpili. Bila sam na kanalu, jeste. Ali moraš priznati zaista kao paralelni svetovi, šta mi se ovo desilo. Bili su nam Ivan Jeftović i mnogi drugi. Pa da, da. I kaže, ja odim na pijacu, oni kažu, doktore, ti si naš, dođi da nas lečiš. Se tebi desilo? Dešava se 100%. Ljudi vas poistovete. I moram da ti kažem, bilo je kod tebe tu jedne isceliteljske note za vreme korone. Znaš da ste bili ti pančeta ovde kod nas u studiju i tu prvoj emisiji. U onom trenutku koji je bio onako kritičan, mentalno je bio kritičan i teško smo ga prihvatali i onda vidiš dve serije i vidiš dve žene koje iz obe serije poručuju nekako, evo tu smo. Tu smo i prihvatili smo vas kao jednu dom. Stvarno to tako, Misić. Ja Sandru zaista tako doživljavam. Za tebe i za nju, ali i za tebe. Onda u urgentnom centru.
Znaš ko? To je baš lepo. Znači da smo uspele da dođemo do neke istine u kućama tih ljudi koji nas prate. Da, da. Meni je to bio onako kao da ti neko širom otvori vrata. Tako da ovo ne doživljavam samo kao kompliment što si mi rekao, nego zaista negde i pohvala za Natu. Jeste, jeste, kako ne. E, pričamo ovde i pričamo o ovoj koroni, nećemo puno. Nećemo puno. A dobro, moramo malo pričamo, da... Pričamo o ovoj koroni, sve to prolazi, sve ode od nas. Da. A ti si imala i životno iskustvo, negde si se u nekom trenutku, kaže, ego je bio jači od mene. Jesam. Pa sam se slomila skroz Jesam. Oko toga. Jesam, uparam parčat. Da. Razvalila sam se, ko tikva sam. Kaže, onoliko si radila. I, Jesam. Ali, ništa. Slomilo se. Da, slomilo se. Slomilo se nešto što je moralo da se slomi. Mm. Da bi niklo nešto što je tražilo prostora da nikne. Nisam mu dozvolila mnoge godine. Mm. Da nikne. Nisam ja toga bila svesna, ali evo, pustila sam svoju boju kose. Pustila sam svoju, ono, kovrđavu. Prvi put posle milion godina da, znaš, dozvolila sam sebi da vidim, okej, Zinka, ko si bre ženska glavo? A šta ti u stvari voliš? A šta ti u stvari, koliko si lenja? Koliko si vredna? Koliko voliš to što... kažeš da voliš. Mm-hmm. Koliko se foliraš pred drugim ljudima, osim tamo gde to nije samo ljubaznost. Neko. Koliko zašto ideš u emisije gde ti nije prijatno? Da. Zašto to sebi radiš? Zašto sebi ne dozvoliš nežnosti sa svoje strane i kažeš neću, hoću. Važi. I eto, to je to. Ti se slažeš sa mnom. Hvala ti. Misliš da je ovo mudro? Pa dobro, ja sam starija gospođa, mislim, to stoji i ne, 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 ne samo zbog toga, ne zbog godina, nego razgazilo se. Razgazilo se, ali stvarno ta božanstvena iskustva stravična i prelepa prave nas onim, u stvari mi odaberemo na on fan, mi odaberemo koja to osobica ili osobetina želimo da budemo. Svi imamo malo i muško i žensko i zlo i dobro, jel? Svi to malo se... Ali ipak negde biramo. Težak je put, ja sam bila jedna zla žena. Sa jakom rukom. Više nisam. Ali ovaj, da, jesam, polomila sam se, izlomila sam se. Evo, i zaista jesam. Nadam se da je ovo kraj svega toga i... tog nekog opet razvoja. Sad mi interesuje kad si rekla ovo, izlomila se za kraj svijeta toga, stano kažeš da ne verujem u sudbinu, verujem u paralelne svetove. Kako to, gde tu sad rezon? Kako si tu? Kako si to složila kod Kako sebe? Kako sam to složila? Pa ne umem ja to. Mislim da ja nemam neke reči koje bi mogle to da... Ja to sama sa sobom nešto posložim i onda kad se pogledamo ogledalo i kažem... koliko sam iskrena prema sebi sada i stvarno koliko si mi ti draga, moja Zinka draga, sa svim svojim nesavršenostima koje postoje, koje su manje više ipak benigne, onda reko, okej, ta Zinka je sada momentalno u nekom paralelnom svetu, mislim da smo svi mi, u ostalom Tesla, to prišli imam ja sad tu da, mislim, tumačim Teslu, i jeste neki mir. Mir mi unosi i u toj oblasti skoro mi je preminula mama. Život je, jel, ja imam toliko godina i uteha je. Zaista je uteha da smo tu negde sada i u okrilju svoje majke ili svojih dragih ljudi koji su fizički momentalno nisu ovde. Tako sam ja rešila da verujem tom pravcu. Malo pre smo čuli jednu emociju, Đorđe Balašević je bio u pitanju, Frajle napisala je pesmu za njega, isto iz te pozicije mu se obraćaju, smatraju da su u okrilju te neke velike ljubavi i veze da. Koje je na nivou umetnika. Jel ti ne misliš ja mislim isto. Ja mislim isto. Odnosno misliš, nema to veze ne, ne, ne. Sa mislima, ne, ne, ne. O, isto. Ali sa imam osjećaj. Sa mislim, to. Isto mislim, eto, da ne ulazimo sad. Ali ovo, isto da. Mislim da ti neki ljudi koji odu gore nekako vode računa. O nama. A ono što da, mislim također, rekla si malo pre, ne znam ja to sada objasnim, ali kaže jedan pametan čovjek, nemam vremena da planiram, moram da živim. Odlično. Da, moram da živim. I ono što je jako bitno, druga neka, to dnevno razmenjamo ovde mudrosti sa ljudima, kaže, ne možeš ispuniti nebo bez Boga ili bez suštine. Kako god da se to uzme. I onda kada nađeš neku svoju suštinu, ljubav, emociju, onda sa njom lako možeš da funkcionišeš u svem onome što ti se da. To je u stvari put kojim
recimo, ja hodim poslednjih 7-8 godina, a to je potraga za sobom. Život učini šta učini, kao i kod većine ljudi, prosto imaš decu, život, obaveze, trebanja, moranje. Divna ona majica, ali sam se namorala. I sad, u jednom trenutku, ta majica, znaš, kad sam videla tu prvi put, to je dobar onako bio, kao neki mali billboard sam to doživjela. Za trenutak mi je bilo duhovito, ne, nije, jako je masno. Jako je masno. I taj vrtlog tog, ajde da kažem, moranja, unutar koga je strašno mnogo ljubavi. Imaš psa, pa o njemu brineš. Ali onda kada dovede te život u situaciju da si sam svoj vrtlog, jedina osoba sa kojom ja razgovaram u tim trenucima da vidim ko je, o čemu se radi, to je ova koja je unutra. Čini mi se, činilo mi se da je to osoba koju najmanje poznajem ponekad. Hvatala sam se, znaš, u nekim situacijama, ovo, ajmo sad, znaš, ej, ne. Ne, da. Imam prava da kažem, ne, Boško, hvala ti što me zoveš, ne, Tito, hvala ti što me zoveš, ali ne mogu. Ne znam zašto ne mogu. Pa ne, zato što se ljudi menjaju, zato što se ljudi prihvataju po formatu i misle da je to stalno isto. To je to. U stvari, čovjek se tokom vremena menja. Trebalo bi, verujem da je dobro da se menja. Ima tri slike koje hoću da navedem u prilog tome o čemu si pričala. Ima u filmu The Hours, Julianne Moore ima jednu sjajnu, ona je depresivna jedna žena koja tako ide kroz život i detetu kaže da nas moraju da prave tortu. Dete pita, a zašto pravimo tortu? Ona kaže, zato što je tati rođena. A on kaže, a zašto? A on kaže, pa zato da bi tata znao da ga volimo. A dete pita, a jel ne bi znao kad mu ne bi napravili tortu? Gledala si mi, to je ona brown-plava torta koja se na kraju skršila, ali da, simbolika je, to je to. Upravo to. Zašto je potrebno? Naučeni smo iz spoljnog sveta. To je to, naučeni. To niko radio namerno. Naučeni smo da nosimo dve iste čarape. Ko je bre napravio taj zanat? Da se plava boja ne slaže sa zelenom. Ne zanima me. Ja oblačim čarape, one koje nađem u svojoj kući, čiste. Tačka. Već godinama. Ko je izmislio to da ja tebi moram da dokažem kada ti je rođena da ti napravim tortu? Prijatelju, ako ti kao moj, ili ja kao tvoja, ne znaš da te volim, za sve ove godine nisi, pa mi imamo problem sa nama samima, a ne sa tom osobom. Ne, problem. Imamo situaciju koja nije rešena i problem je. I zato kažem, jako je zabavno sada kad me već vidi. Sad imam prosto da u televizoru pričam samo o sebi. A ti si mi napravio tu pistu. Čekaj, iskoristim vreme. Ali je vrlo zabavno baviti se mnome kada sam ja u pitanju. Vrlo je zabavno. Stvarno sad upoznajem jednu osobu koju nisam na ovaj način videla. Veruj mi, Boško. Verujem. Što me gledaš tako? Ne, zato što razmišljam. Što me gledaš tako šašava? Gledam te i zato što razmišljam koliko si ti šašava, isto kao i ja, u svojim godinama, u najboljem smislu te reči. I žao mi je što nisi imala barem jedan delić i jednu ulogu u ovoj seriji koja se zvala Kaljave gume. Koja nekako to priča. Ali ne sa aspekta istraživanja sebe, nego sa aspekta daj mi još malo mog vremena. Hoću i u daljem nastavku života da sad malo opet ja budem ja. Ma ne da hoću, nego sam donela odluku. Sad je moje vreme. Da. Ovo je sad pravo vreme. Ovo je sad, ne mogu kažem, mladost. Mladost je svoja. Ovo je, baš je ta serija Kaljave gume upravo o tome govorila. Pa bit će još reditelja, bit će još, mislim, fenomenalnih, pametnih ljudi koji će me uzeti za glavni lik, ja? Evo, sad ću mi odavde... Ja meljem ti za usta. Ne, neka. I ja meljem kad treba. Ali stvarno tebi hvala što ovako pričaš u našoj emisiji. Hoću da kažem samo rediteljima da malo promešaju karte. Da malo... Ja stvarno mislim da si ti jedna od boljih komičarki. Sa druge strane. I rekao sam i sve drugo što radiš, radiš fantastično. Tako da, volao bih da te vidim više na televiziji. Eto, to je moja želja. A nije samo moja, nego i eto ljudi iz... Ne znam, ali verovatno imamo neke utice. Evo, svi sad to kažemo i znamo da ova emisija sada, kažu nam, pišu nam gledalci,
trebalo bi da bude tako. I, kada ti kažem, rekla si, nema sudbine, paralelni svetovi, srešće se negde, tu bit će. Da, u stvari je divno kada čovjek se prepusti. Ne znam da li si imao te situacije, verovatno i jesi, ti si sada, nisi baš, kažeš ono, ma daj, bre, neki ide život, kako je, ja to nikada nisam razumela. Gde bre da ide, pa moram sve da zaradim. Ja moram ovu čašu vode da zaradim, ja moram da se oznojim, ja moram guzu da oznojim za ovo. Čekaj, devojko, imaš li ti to u sebi ili nemaš? Dogovori se sa sobom. Zavoli to što imaš i nemaš. I pusti nekada ta reka povede tebe samu. Evo, ja sam sada sebe dovela u tu poziciju od skora. Pusti sebe ako ima nekoga ko misli da ti možeš u njegovoj reži ili u njegovom komadu ili u njegovom scenariju doneti nešto, to uzet ćete. Ako ne, čekaj, budi okej, veseli se o ovom stvarno lepom danu. Film Irina Karanović. Dobra žena. Dobra žena. On je dobio nagrade na svetskim festivalima. Bio je viđen i pohvaljen kao jedan od boljih filmova. Govori o ženi koja posle određenog vremena saznaje da je muž ima prošlost za koju ona ne zna, vezano za rat i za neke njegova delanja u tim godinama, a u tom smislu saznaje u nekom trenutku da boluje i od kancera. To je Mirin prvenac. Mirin prvenac koji je dobio nagrade. Znači, Mira je dobila sada support od jednog fonda za novi film koji će da radi. Tako da moguće. A ti si igrala jednu ulogu doktorke koja je bila tu da to dijagnostikuje i da to. I kažu da si bila sjajna. Nisi gledao? Nisam gledao. Koliko je to dobar film? Jo, kad je mene Mira pozvala za to da... Da smo nešto u urgentnom centru radili i onda je ona meni rekao, ti ćeš da mi igraš doktorku koju... Ja sam rekao, ajde važi, ovo će da bude kad zove Mira jednom, kaže, dolazi ovamo, to je to. Koliko sam se ja obradovala, prvo što je ona Mira. Kakva je to osobetina, što bi ovi klinci rekli gospođetina. Ajde da vidimo prvo malo, delić tog, možemo? Da, vidi, to nisam... Dobro mi došlo. Suzi i ja, pravimo decu. Vidi je. Čak, evo. Gde ćeš ti sam? Čekaj mene, možete da mi baciš. Uzmi. Imam sa višnjama ako hoćeš. Milena, zašto niste došli ranije? Što ti stvarno misliš da je nešto ozbiljno? Moram te ovo uraditi što pre. Našla sam tvoju uniformu i čizme. Šta da radim s tim? Ustavi je tam. Žao mi je zbog crnog. Ljudi su ga poštovali. Bojali su se. Nisu ga poštovali. Važna stvar je da svi odgovaraju. A šta oni hoće? Da pohapse pola Srbije, onda će nam valjda svima biti bolje. Inače, sugestija da pogledam film, da, naravno, samo treba da se desi negde. Bio je na Festo Nomad. I doktorku Nadeždu igraš. Tako je. Ozbiljan film je Mira napravila. I ozbiljna glumačka ekipa, sam da ti kažem. Vidio koja je glumačka ekipa. Onako, baš mi je napravila prostor da uradim jedan lik koji se jako, jako razlikuje. Jo, kako je to divno kad ti neko aman glumci smo, pa ne može biti samo komičar. Jasno. Ali to je, nema, glumac vidi drugog glumca. Skenira ga, vidi unutra šta je to što pulsira. I ona je meni sad puje njen prvenac. Pa da li možeš da zamisliš koliko je to poverenje i kako? Ma ne, Mira, inače. Moj prvi kontakt sa Mirom je na jednom snimanju bio sledeći. Je bio pozitivno? Peca Ejdus, Mira, sad ti izvuci sam. Peca Ejdus, Mira, ekipa Ogrlane, Gutović i ostalo. Mislim da se snimala serija Ono naše što nekad beš, nisam sigurna. I ja sad, znaš, onako, to su sve bardovi oko mene. Sve su bardovi, ja sam tu... Misli, koliko god da sam ja ogromna, ali ljudi, oni sve imaju prvenstvo. Ti si, ne, da sačekaj malo. Kad me dovati Mira ovako za ramena, stavim me ispred sebe, ispred kamere ovako i kaže, ovde ti je mesto. Nikada ja to neću zaboraviti. Prosto mi je, izbori se, ako si ovde, ako si to, evo ja ću ti pokažem kako se to radi. Znači, stani ispred kamere i pokaži šta imaš. Ili nemaš. Tako da je to i ta takva jedina Mira Karanović je mene dovela
strašno sam bila ponosna. Mogu reći, ja sam bila jedno vreme čak i uobražena što sam igrala u... Onako da ostane sama sa sobom, kažem sebi, o, Brezinka, ti si uspela u životu. Ozbiljno ti kažem. Da, i komplimenti. Ne, ne, da, ovo je jako dobro. Kako bre, ozbiljna priča. Ona inače kaže za Miru da ume i na predstavama i da pohvali, da pokudi, i da ustane, pa, i da skoči i da aplaudira ispred svih. Ali to je ta autentika o kojoj smo i pričali. Čini mi se da bolji deo ove tvoje emisije čak i pričamo. Da. Pa čega se stidiš? Jasno. Pa okej, je sasvim da te danas boli stomak, da nisi dobro, da si... Pa ne možemo stalno da se slikamo za televizor, zato što smo kupimo usta, kupimo ovdje, Ne može, prijatelj, ne biva. Da. Budi autentičan ako nemaš čega da... Tako je, i kad te steže košulja, ponašaj se kao da te ne steže, jer tako je mi. Tako je, znaš, je ostalo. To bi rekla moja pokojna mama, ubio sam čovjeka, reci, ubio sam čovjeka, šta treba da se plati? Koliko godina da le... Mislim, nemoj, jednom će ta istina da u međuvremenu dobijemo rak života. Stalno to foliranje. E pa, kod Mire toga nema, prijatelj. Jesi nešto zabrzo... Sad ću ti kažem, slušaj. Pa, živi s tim. Ili iskoristi taj savjet, tu blagodet, da se neku pozabavi o tobom toliko, da ti kaže šta ti zamera, na primjer, u tvom stvaralaštvu ili u tvom ovom... Pa to je blagodet, to je dar, to je... Zamisli da se neko bavi time. I da kaže, Zinka, šta misliš da nego bole ga ovo pustim? Ajde, kradi ovo malo što će. Kad već časkamo na nivou, hvala psihijatrice što ste došli danas. Plaćamo sve što treba za ovaj termin. A retrogradni Merkur. Pogledaj kako mu sad može da mu se uđe u šlic neki. Vidi, bre, kakav retrogradni Merkur. Da postavimo ovo pitanje ili ovu tezu. Kažu, u 21. veku smislili sve kako nekog treba da nazovu. Znači, imaju izreke za sve. Za tebe, za mene, za onog, za ovo, ali nisu naučili da razumeju ljude. Znači, znaju sve, ono, psihološki, u koju fioku, sve da se... Ko? Ali da, pa ljudi, generalno, civilizacija razumeju, ali nisu navikli da te razumeju. Ne dopuštaju ipak da budeš individualan, što ti kažeš da odlučim. Danas mi nije dobro i tako ću ja po sebi da radim. To mi je to. Tako da mislim da je to taj tvoj... Mnogo koči to, može mnogo. Može da nam propasti život. To ako dozvolimo... Da nam ljudi drugi svojim nekim utrtim putevima, uverenjima određuju da budemo kakvi smo mi sami. Sviđa mi se nešto što sam smislila ja, možda sam negde i ukrala, ali nemam svest o tome. A to je, nemoguće je napojiti tebe tako da ja utolim svoju žeđu. Ja sam ti malo pre rekao isto, to nemoguće ispuniti nebo bez suštine. Znači, ne može bez to da se... E, i gledaj što mi kaže iz režije, da završimo razgovor. Ja neću, nego ako ti pristaješ da ostaneš još malo, može? Još dve godine. Ne, još jedno 10-15 minuta, da uključujem Marijanu Mičić, ima nešto da nam saopsti. O, Marijana, divno. Može, ajmo na to pa da ne žuriš nigde još malo. Pa nismo se vidjeli 1000 godina. Režija, možemo da vidimo Marijanu? Evo, izvinite, nam je dala... E, zdravo, jao, pa u roze, pa lepa, pa slatka. Ovdje u studiju nam je Zinaida i Tamanja rekao, jao, Marijana, super što je ona tu. Gde si, Maki? Dobar dan, pozdrav za gošću. I hoću samo da kažem da nisam u spavačići, nisam sad ustala, ja sam na snimanju od jutra, si ovo mi je kostim, tako da ne bude da sam u pidžami da gostujem. A, dobro, čekaj da ti kažem, lep ti je kostim, pa jako je tako. Znači, čekamo tu epizodu da vidimo taj kostim. Vrlo, vrlo inspirativno deluje i lepo izgleda. Jesi dobro, jesi? Hvala. Jesam, super, radno. Evo, nikako ne da nam se da dođem u studio. Boško, stalno smo online. Ili sam na Zlatiboru, ili je korona, ili sam na setu. Tako da stalno moramo ovako. Dobro, nije loše. Dobro je. Dobro. Reci mi, šta sad trenutno snimaš? Samo mi to odaj tajnu. A trenutno snimamo seriju Tri muškarca i tetka, koja se emituje svako veče i znaju već gledalci su upoznati i snimat ćemo je do polovine avgusta, tako da je radno, radno, radno. Da, ti si vlasnica kozmetičkog salona, inače jedna mama raspalog braka, odnosno ti si žena koja je brak otišao tako u parampačad, ali tu si simpatična. Da.
Dva. Dva braka. Kuku, da. Majko, može da. I to, može i to da se postigne, dobro. E, zapravo da. Sam i raspuštenica i udovica, to je, to je. E, samo da ti kažem, da predložiš tamo ovim tvojima u ekipi, da ti u salonu fali jedan Rambo. Stvarno ti fali jedan Rambo iz našeg studija, da Zinida dođe tamo da to reši, te sve probleme u kozmetičkom salonu. To preporuka iz studija. Pa hoću, što da ne, ovo je... Da, hoću, zato što Zinita zna isto kao i ja da ovo su serije koje se pišu i novi likovi se pojavljuju non stop, tako da ću evo da predložim koliko sad odmah. Dobro. Ajde da pričamo onome zašto smo te uključili dok ne dođeš u studio. Imaš predstavu koja se zove kako? Narod to voli, aha. Da. To je nova predstava. Premijera nam je bila u aprilu i evo imamo sutra 3. juna ponovo, to je treće igranje u Akademiji 28 u 20 časova. Divna nova komedija, prezabavna, režirao je Bojan Stečetović, pored mene tu su Đorđe Stojković i Dejan Cicmilović. Dakle, sutra igramo i ja evo sam žela da pozovem sve vaše gledaoce ko želi da se zabavi i pošto evo korona je malo onako popustila i vratili smo se na vreme od 20 časova, mislim da je dosta bezbednije nego što je bilo, mada se mere i dalje poštuju, dođite u pozorište da malo zaboravite na ove svakodnevne probleme i da se smete jedno sat i 20. Da, je li ima neka akcija? Rekli su nam da postoji akcija neka koja je vezana za kupovinu karata. Pa mislim da postoji, sad je istekla jer je bilo samo prvih tri, ne znam koliko tačno prvih koji kupi dobit će dve karte po ceni jedne, e sad ako su zakasnili ne znam, možda i nisu, ja sad baš nisam. Nešto je rečeno vezano za vakcinaciju, ali u svakom slučaju to ne znam. I za motivaciju. Mi ćemo do kraja ovde da se raspitamo, pa ćemo bez obzira što nećeš biti uključena, ja ću reći to gledaocima. I samo mi reci... Šta... molim te, da. Oću sigurno. Samo mi reci, šta to narod voli? Pa narod voli pre svega da se smeje, to sigurno znam. Voli da se zabavlja i voli tu uvek aktualnu temu kada je silom prilika muškarac mora da glumi ženu, a Đole skoro čitavu predstavu glumi ženu i onda iz toga naravno bezbroj komičnih situacija. On je to majstorno odigrao, tako da evo vidimo ga kao kakav je kad je muškarac, a dođite su vidjeti kao Marija kada nosi štiklu, Periku i haljinu, tvar dobra da publika dođe. Boga mi svetski deluje ovaj poster ovde i pretpostavljam da će to biti jedna od preporuka. Samo još jednom, gde i kad? Akademija 28, sutra, četvrtak, u 20 časova. Maki, hvala ti puno. Hvala puno i dođi nam jednom u studio. Hvala tebi, ljubim vas. Hvala. Evo vidiš kako ovi moderni način... Da, ali divno, neka divno. Bitno je da se razume. Je li ima nešto u pozorište, to je se dešava nešto? Pozorišta se događaju, da, evo ja imam u petak neki to vole vruće, posle duže vremena vraća se, jeste, neki to vole vruće. Bili su nam u studiju... Bili sam u studiju Goncić i ovaj... Rade, ja? Rade, kada je bila 250. E, pa da, pa da. E, onda se to nešto desilo, pa opet korona, pa smo bili zakazani i obećano nam se da će ponovo biti ovde. Dobro, 30 godina se igra, to je Soja Jovanović režirala. To je zaista dobro provedeno vreme u pozorišnom Terazijama inače. Stvarno i izvanrednih predstava, kao u većini naših pozorišta. Ne igraš samo u to, je li tako? Igram u Čikagu takođe. U Čikagu 15 sezona. 15 sezona? To je, zaista... Šiti kako te dugovečne predstave neguje na terenu. Nešto što je, brate, betonirano i uredno, koje je ovo Soja izrežirala, izbetonirala. Ovo je Kokan Mladenović. Mi i dalje stojimo u džepovima i gledamo naše kolege kad su neki songovi ili neke scene, navijamo i da, veruj mi da je istina ovo što... I dalje, ono, bodrimo jedni druge. Kako volimo te neke komade. Pa to je ta tajna, u stvari. Da, tajna domaćeg zalata. Jeste, jeste. Tako da...
događa se pozorište, ali eto, vidjet ćemo dalje što će se događati. Da, vidjet ćemo dalje što će se Da pustimo reku. Nemate neke predstave? Ja mislim da bi tebe publika volela onako i u nekoj monodrami i u nekoj duetskoj predstavi. Nešto sam, da, više bih volela. Pa nekako da zađeš po Srbiji ovako, da te ljudi vide, osjeti, da se nešto ispričaš sa njima. Mislim da bi to bila blagodec. A tebi bi to, kako ti kažem? Ma da, bilo bi divno, tako nešto sam razmišljala, pa vidjet ćemo. Ne bih voljela monodramu, nisam ti ja od te priče, nego ajmo da delimo život. To je zanimljivije, jednostavno lepše. Kad bi mogla da biraš partnera, partnerku, na koga bi pao odabir? Pa mogu da biram. Pa dobro, ali koga bi? Kada bih mogla? Da. Ju Bože, kolika je to gomila, sramota me sada kažem. Dobro. Sramota me da kažem, fenomenalnih glumaca. Fenomenalni. Zaista fenomenalnih. Mislim, ne znam. Mislim da bih na kraju odabrala nekoga koji je nežan, koji je blag i drag i sa kojim je divno putovati. Evo, na primjer, Boško Jakovljević. Evo, na primjer, Boško Jakovljević i ja. Inače, dragi gledalci, spremamo sada dugu gledaj, dramu. Brzo učim. Dajte samo komad, ako može neko da nam... Brzo da učim. Eto, završili smo to. Trudit ću se. Dogovorili smo se. Htio sam da pustim još taj film Otadžbina, ali dobro, možemo da prokomentarišemo. Takođe, jedan od filmova koji je bio na festu. Jedan ozbiljan film o jednoj teškoj... Oleg Novković, inače, mislim, sve što dotakne pozlati. Sve što dotakne. Ja sam tu imala neki mali zadatak, ali što kažeš, nema velikih i malih. Nema, da. Bila je sjajna glumačka ekipa i Nada Šargin. Ma, mislim, ne znam ko nije. Ja sam se tu onako kao samo malo pojavila. Nije nešto ni zali. Hvala Mileni Marković i Olegu i na tome, zaista. Eto, vidiš kako tih stvaraoca ima koji hoće baš to neko lice, ovo tvoje, ovo, zbog nečega, nije bitno koliko će se tu pojaviti. A ja se iskreno zahvaljujem ljudima koji u meni ne vide samo komičara. Ne, zato sam pustio i ovo. Iako je to neka moja... Hvala ti zbog toga, redko se to događa. Zato sam rekao, ja ovo volim. Jeste. I to mi je jako duhovito. Ali da vam kažem, ja mogu sve i svašta, bre. I tragediju, i komediju, i nemoj. Mislim, svašta mogu da radim. Samo kako me naviješ. Razumeš, ti mene iznavigaš i ja idem. Dakle, glumac bi trebalo da svašta. E, znaš kao nam je sledeća tema? Sad ću ti kažem nešto, pa samo da li može da se... Sad dolazi Una Senić kod nas u studiju. Jo, divna. Una, dođi da te poznam sa mojom gošćom. Sad kad si već tu, pa ćemo posle da pustimo. Pa ćemo da pustimo posle. Vidi. Ćao, Boško. Si, love you. Jo, čast mi je, zadovoljstvo. Šta ti mene ima da upoznaš sa Unom? Pa Una i ja se znam. Ćao, lepote. Jo, kako ste divno pričali, svaka čast. Sedi ovdje samo pa ćemo posle da pustimo polako i ne idu da... Dobar? Samo malo da začeprkamo od toga. Ne moraš, hoću ovdje da sedim, lepo mi. Da prkam. Znaš što? Začeprkaš, dobra reč. E se tebi ona nekad zaplete jezik u emisiji? Pa kako ne? Ne, nikada. Posebno kad čitam. Ja nekad kao da imam višak zuba, pa ne znam gde da stavim jezik. Ili dva jezika. E, to isto. E, ona dolazi sad da nam objasni. Pričamo o Exitu, inače pričali smo, idemo da pričamo o tome kako treba negde da idemo, treba da idemo da se provedemo, treba među ljude da odemo. Kako ćemo sad ono kad smo se malo pogubili, a one dolaze da ispriča kako treba sve te neke energije, a i ti si malo pripričao neke energije, da iskoristimo i da ih usmerimo. To. E, sad ja očekujem da mi bude i malo zabavno, ona će to na najozbiljniji način, kaže treba ovu seksualnu energiju upotrebiti, brate. Upotrebiti. Ja, pa si sad tu valjaš. Pa da ti kažem, ona ne kaže, ne kaže ona za to, nego kaže da treba da je stavimo u funkciju nekih drugih energija. To je misl, to sam te odgledala. A zašto pa ne znam nekih drugih? Šta fali toj seksualnoj energiji da bude na svojoj poziciji prirodnoj? Ne znam, pitaj. Pitam, ne, ona je super na prirodnoj poziciji, ali to je naš pun potencijal. Nekako to je životna energija, to je naša kreativna energija. Sve je to jedna ista. I sad to ne isključuje da ćemo mi da imamo odnose, Boško, nego samo znači da ćemo tu energiju da upotrebimo i za druge aspekte svog života. I sad ćemo da naučimo kako to radimo, ali ja nisam došla da u stvari ja nešto tu pričujem, što se kaže popularno, nego da
da vas pozovem da slušate od najvećih stručnjaka koji se trenutno bave u svetu ovom temom. Ti mene znaš iz perioda kada sam bila dosta neobuzdana u svojoj kreativnoj energiji i znaš koliko je, mislim, bilo i zabavno i smešno i mučno i teško ponekad i ludo. Jer ta energija kada je onako neobuzdana, ona zna da vodi i u autodestrukciju. A kada naučimo kako da njom manipulišemo, onda možemo mnogo bolje da vozimo život, što se kaže. E, mi baš o tome pričali. Često zna da ode umetnost. Ta neobuzdana energija često zna da umetnost često otvori vrata toj neobuzdanoj energiji i onda se ona tokom godina... Usmeri. Tako je. Kroz umetnost. Pa to je ta kreativna energija. Tako je. Božanstvena tema. Božanstvena. Božanstvena tema. Znaš šta, sad onda idemo na džingl, pa onda ostajemo ti i ja, a pustit će uzim i idu. Samo da kažem, ja sam to man pomislio zbog godina u kojoj mislim da tu seksualno treba u neku drugu stranu da usmerimo, pa... Bože, Boško, što me čudiš, sine? Pa moj život tek počinje. Nemoj da me vređaš. Ja sam tek ušla u sedmu deceniju. I ja u šest. Pa seksualna energija, valjda nam je do kraja života. Sad ćemo da je zajašemo baš dobro. Hoćemo. Ovo je bilo Sweet About Me. Ovo je bilo Sweet About Me. Sad imamo na pesmu Sweet About Me. I ti mene sada puštaš kući kad su ovakve teme. Jel nećeš da... Pa nemoj to raditi. Zaista, pa ne, možeš. Mislim, to... Ništa. Gledaocima nemoj to raditi. Ništa. Šalim se. Pa šalim se. Ja kad se uselim, lepo i da odem. Već smo izrežirali. Već, mnogo mi je drago da sam tu. Ja ću u reprizi da pogledam sve to šta je. Molim te puno. Hvala puno. Hvala ti puno. Čekaj da te ispratim lepo. Muzika može da počne. Evo odavde ćemo ti. Izvolite. Ja ovaj divan narod koji mi ulepšava život svaki dan u mojoj kući. Izvolite. Svaka čast, narode. Ćao, prijatno. Nastavite da budete tako normalni i divni. Ćao, volim te puno. Nemoj te pumpaš usta i ono da radiš sve. Ja nisam luda. Ko Boga te molim. Ćao. Ćao.